Završnicu play-offa za plasman u Košarkašku ligu Srbije kao da je režirao najbolji reditelj. Na oproštaj od svojih navijača, u posljednjem susretu ovoj sezoni u Hali Kej, Košarkaški klub Pirot očekuje prvaka ligije i novog starog prvoligaša ekipu Radničkog iz Kragujevca. Ta činjenica, ali i blistava pobjeda u Novom Sadu protiv Stara, najbolja su pozivnica da ljubitelji košarke dođu u što većem broju i pomognu pulenima Zorana Milovanovića da pobede sjajnog protivnika. Za Krgojevčan igraju dva bivša košarkaša Pirota, Đorđević i Dimovski. Kapiten Dušan Filipović veruje u svoju ekipu. Njima sve počasti za titulu, ali se nada da će se radovati domaći navijači. Mi se spremamo kao i za svaku drugu utakmicu. Kao što ste već rekli, nadamo se da će doći publika u što većem broju, jer nam je poslednja utakmica kod kuće u ovoj sezoni i da im čestitam ulazak u prvu ligu, ali da probamo da ih pobedimo, zašto da ne. Tebe neću da petljamo priču o sudijama, ali ispustili smo ih u Kragujevcu uz obilatu pomoć arbitara. Želimo samo pošteno suđenje, ali želimo huk sa tribina da zaista imate vetar u leđa. Tako, evo, opet bih ponovio, pozvao bih Piroćance da dođu stvarno da u što većem broju, da, jer mislim da smo i zaslužili igrama i ponašanjem i svime što radimo tokom cele sezone, da odigramo jednu dobru utakmicu i da završimo ovu sezonu kako treba. I trener Zoran Milovanović veruje da će to biti pravi košarkaški spektakl. Njima čestitke za sve urađeno tokom sezone, imali su kompletan, kako kaže, program svega što je potrebno za ulazak, najavili to još u avgustu i oni i Joker, bilo je još ono što ja znam, 4 ekipe ozbiljne koje su istakle kandidaturu, a nekako smo se mi umešali tu među 3, jedna od tih što je istakla kandidaturu za ulazak u viši rang ispada, nažalost, iz lige, i tako dalje, tako da je pitanje organizacije jako bitno, pitanje je rada, oni su to pokazali praktično, na nama je da im uzvratimo za onaj meč u Kragujevcu, mi iskreno verujemo da možemo da odigramo kvalitetno, nema razloga da ne verujemo je. Da ne zaboravimo, istog dana u Zemunu igraju Borac i Džoker iz Sombora. Ako kojim slučajem pobedi domaći tim, mi ćemo još uvijek biti u igri za plasman u Košarkašku ligu Srbije. Mi ćemo znati, do početka oni igraju nešto pre od nas, tako da ćemo za početak znati, ali opet kažem, to neće umanjiti našu ni želju, ni volju. Mi imamo jedan ozbiljan karakter, to pokazujemo kao što i vi primećujete iz nedelje u nedelju. Trudimo se da izvučemo maksimum. Ja sumirat ćemo sezonu nekom prilikom, ali kada vidimo da je koliko ekipa želelo da prođe, koje su, kako se kaže, projektovane i tako dalje, da smo mi tu negde u samom vrhu, to je onako jedan kompliment za nas, ali opet kažem, ove dve utakmice mogu mnogo toga, to je ono što sam ja preneo igračima, mogu na njihovom ličnom planu, a i nama kao klubu da pomognu za neka buduća vremena. Naš tim će u derbiju sezone biti kompletan, svi igrači su spremni za meč. Utakmica se igra u Hali Kej sutra od 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. Bez obzira na to, pozivamo sve iskrene ljubitelje košarke da sutra dođu u što većem broju i pomognu našim košarkašima da ostvare važnu pobedu.